Dobar dan, deco, kao što vidite, samo vegani imaju propagandu. Sve što je veganski je jedna velika veganska propaganda. A to što vi uvek, joj, meso, meso, dajte meso, ja volim meso. Meso, da narastem velik, da imam velike mišiće, jeste, to je sve od mesa. To nije propaganda, to je kompletno prirodno, znači to vam niko nikad nije rekao, to ste vi sami nekako propljuvili. A ove sve reklame kraj putaše, kakvih od Palice do Subotice ima, pa sad mogu da se setim tri, ali verovatno ima više, znači tri kojih se odmah mogu setiti, od možda šest, se reklama za meso, jedite meso, imamo pileću salamu, imamo ponos našeg grada mlekaru gdje iz kravlje sise uzimamo mlijeko. Imamo i ovaj čip sa čvarcima. I tako, jeste meso. Tako da, stvarno ne mogu da zamislim koliko bi ljudi prirodno htjeli jesti mrtve iznutrice različitih životinja sa mlevene, ali eto, reklama vam pravi sve. Inače, za vaše obaveštenje, vi ste primati, a ni jedan drugi primat ne jede meso. Znači, ali dobro, vi morali ste neki specijalni primati. A da, naravno, ljudi kažu, pa jeste čovjek je drugačiji, ima i pameti. Pa da, ima pameti, zato koristite svoju pamet i nemojte jesti hranu od koje vam rastu tumori u čmaru. Zato bi bila bar moja logika. I nemojte navoditi drugim životinjama ako mislite da volite životinje i tako, ako želite da vam deca budu normalne osobe, ne psihopate. Inače, prvo, veliki znak da vam je dete psihopata, da nešto nije u redu s njim, je da voli da kinje i muči životinje. Tako da ono, ne meni ne smete ono, svinjokolj, jeste tako, jeste dobro. Pa eto, ako hoćete deći da učite da bude psihopata, vodite ga na svinjokolj odmah. Ako hoćete da ga učite da bude lažov ili da zna da ste vi lažovi, onda mu dajte što više mesa, ali nemojte mu reći odakle meso dolazi, do neke 15. 16. godine ili već ko zna kada. I onda, ma jeco, voliš meso, a jeste, pa nisi ti znao da dolazi iz svinjokolja, ali eto, jeste. Tako da, to je čista prevara. Pošto znate da vaše nijedno dete ne bi voljelo jesti meso kad bi znalo odakle dolazi, onda nemojte to davati nikome. I nema razloga da deci dajete rakiju i ostale stvari od kojih će im zdravlje biti lošije celog života, ni cigarete, tako da ne treba im dajete ni mesne prerađevine i meso. E sad, nažalost, to je legalno, tako da upropaštavate život i sljedećoj generaciji. Ali dobro, eto, bar će vam hiruzi biti zahvalni. Eto, toliko o tome. Tako da znate da to što volite meso dolazi, joj, joj, od reklama, zajebani su vas. Isto koji onaj Marlboro Cowboy, a ima ih nekoliko, a svi su umrli od raka pluća, jeste, svi Marlboro Cowboyi su umrli od raka pluća, tako će i ovo od mesa svi da odu. Malo srce, malo joj, rakovina, jeste po crevima i tako, ali eto, tako je to kad se jede meso. Zato ne treba sljedeću generaciju trovati time, ali neka. Eto, šta je razlika između nekog ko je navučen na kokain ili heroin i mesoždera? Ovi što jedu, što su navučeni na heroin, uglavnom imaju dovoljno poštenja i dovoljno svesti da pokušaju da svoje deci ne daju heroin i da pokušaju da im deca budu barem da ih ne hrane heroinom. A ljudi koji su navučeni na mesu daju tako i deci, pa jeste, tako kako smo svi na mesu, neću ja izgledat ko da sam ja nenormalan. Nego oni vegani nisu pametni, ja sam pametan. Ali dobro, jeste malo prostata, malo čmar, nekad se ide rezat kod hirurga, nekad ne, ali eto, dobro, eto, malo meso, jeste onako. A
osim što je tu je. Znači, budite sigurni da niko nikad ne bi jeo ni spanac, ni šargarepu, ni blitvu, kada bi se jedenje blitve bilo povezano sa tim, sa povećanom vjerojatnoćem da će vam hirurg odseći čmar ili trebati vaditi matericu zato što ste jeli puno blitve. Niko ne bi bio tako glup. Ali ovisnici, šta god im kažeš o kokainu, oni će nastaviti sa kokainom dok god su navučeni na njega, tako i sa mesom. A ja vam samo pokazujem odakle vam je to došlo. Došlo je od reklame, nije vam došlo iz vaše glave. Tako da šta vi god mislite, isto kao i za cigarete, što vam nije došlo da se navučete na cigarete ni od čega, nego vam je došlo od silnih reklama što ste vidjeli, isto kao što sam ja vidio. Jedno što sam ja prestao sa tim biti ovisnik i od cigareta i od mesa, a nažalost većina moje publike je dalje ovisna o tom zlu. Ajde, vidimo se, pa ništa, ne budite glupi, ne budite ovisnici, ono, dignite se toga, malo ste pametniji. Ne morate pričati ako ja ovako o mesu, nego onako razmišljajte glavom, ne kitom, pa će biti bolje svima. Ajde, prijatno, dobro, eto, ajde, evo, čipsi čvarci, pa da. Čips čvarci. Eto, reklamiraju čips čvarke. A vi se pitate, a zašto ja volim meso? Pa zato što vam reklamiraju budale jedne kretenske. Da vam reklamiraju toliko lubenice svaki dan, ništa drugo ne biste jeli nego lubenice. Ljudi jedu ono što im se reklamira. Ajde, dobro, to bar svako zna. Osim onih što, joj, daj mi to, sam vidio na reklami, ima jednog dobro meso kod Matijevića domaća, joj, jeste šunke. A ljudi što nisu pravo, šunke su se odavek jele, jeste, ali ne u količinama u kojima se danas jedu. I to što su se odavno jele je bilo isto tako glupo za ljude i loše za njihovo zdravlje, ali oni to nisu znali, a sada znamo. Ajde, prijatno. Svako dobro.